sukob u fabrici. Današnji sukob Vladimira Tomovića i Mensura Ajdar Pašić je nastavio se u fabrici u Zadruzi. Mensur je prekorio Tomovića jer mu ne dozvoljava da priđe Miniver Baške, on mu je brutalno uzvratio. Ja bih digao ovde minus samo da se ti nisi postavio, rekao je Mensur. Mensure, ti ne možeš ni jednu devojku ovde da digneš, a kamoli Minu. Ja sa Minom imam dobro prijateljstvo, pričao je Tomović. Nisam i ovde Brad Pitt da bi svaka bila sa mnom. Ja sam ovde digao Mionu, Natašu. Jel ti misliš da ti imaš ovde više šanse kod neke P? Šta će tebi devojke poput mine, pitao je Mensur Tomovića. Meni je vreme da se ženim. Šta će meni ovde tvoje ženske, pričao je Tomović. Ti si žena zarobljena u telu muškarca koja se samo svađa sa ženama. Ja sam jedini momak kome si se suprotstavio. Ja te pred svima zezam, a ti ćutiš. Stvarno si smešan. Mene Mina gleda, ali joj to ti ne dozvoljavaš, uzvratio mu je Mensur. Neće te gledati jer ona nema poštovanja prema tebi. Ja i da nisam sa Minom, ti je nikad ne bi imao, rekao je Vladimir.